čega, šta je on, kako je odlučio, baš znam. Pa moj... Jel ovo, je to vezano? Jedan je, ja vam sam. Pa nije, uopće to vidio se. On nije biša za... On je biša radovnije, on zna kad dođe u zatvor, da će ga... Ja nisam znao, jer nisam vezan, nikad neko govori bija ovdje, neko tamo, a kome široka, ja nisam bio u kontaktu.